Pre dve godine u mesnoj zajednici Kušići je presečena glavna vodovodna cev i to je napravilo zaista veliki problem za sve meštane ovoga kraja. Nekako je problem vodosnabdevanja i rešen tada, ali poslednja 2,5 meseca meštani ovoga područja na dnevnom nivou vodu imaju čak ni po 2,5 sata. Kušići se snabdevaju sa njihovom izvorskom vodom, a podsjećamo da je ovaj problem nastao zbog puno nelegalnih priključaka koji su priključili niko drugi nego oni koji polivaju malinjake, plastenike i bašte. Naša ekipa je bila na licu mesta i pričali smo sa meštanima ovoga kraja koji su svoje brige podelili sa nama. Pa tu je nestajalo vode non stop, ljudi su isekli tu cev, dođe do revolta, mi mjesecima nemamo vode tu. Kod mene je problem već u ovoj godini, sada kažem, od početka jula. Kap vode još nije ušlo u kuću. Koristim pumpu, u kuću jednom pumpom pretačem vodu u rezervar. Prvo je zvat komunalni inspektor u Ivenjicu, pa onda u Čačak, pa smo došli do republičkog inspektora. Kaže da je Mitrović uznao kad je bio potpredsjednik, da je obećao šta biti? Obećato da se uradi nešto voda, međutim tu se ne radi ništa. Direktor komunalnog, šta se obećao? Ništa se nije radilo ovde, u mjestu se ništa nije radilo. Mi se godinama mučimo, samo se žalimo i ništa ne dobijamo toga. Pa kako se snalazite za vodu? Kako ko može. Neko upali kola, ide na Javorte, dogoni. Ja imam 72 godine, od toga 36 godina imam svoju kuću, znači ja jesam Kušićanka, jer to je pola mog života, a 5 godina pre toga sam boravila u hotelu. Znači ja sam 41 godinu Kušićanka. E sad što ja nisam ovde stalno, to je, život je takav. Ali ovo nije od juče. Mi vodu, imamo problem sa vodom godinama. Pa govoreno je da nema dovoljno vode na izvoru. Međutim, može ovo da bude sve rekla kazala, ali ovi ljudi verovatno to znaju bolje od mene. Da, na izvoru ima dovoljno vode, ali ni polovina te vode ne stiže do našeg rezervoara. Šta se dešava? Opet ja nisam videla svojim očima, ja sam samo čula, a nemaju razloga ljudi da me lažu, da su mnogi se bespravno priključili, zalivaju maline. Ja sam lično videla pre 2 godine da sam pošla da šetam i ide, mi nemamo kap vode, ovi gore ljudi na brdu nisu po celo leto imali vode godinama, a nama nekad dođe pomalo. Voda ide niz put, znači neko zaliva maline i pustio vodu da ide celu noć i ceo dan i ujutru ide voda niz put, a mi nemamo ni za piće. Do onog momenta, do komunalnog iz Ivanjice ili već nema ko drugi nego oni, ne preuzme ovaj vodovod, dok svaka kuća ne bude imala vodomer i plaćala vodu, mi ćemo imati problem. Može da se promeni 100 vlasti, 100 predsednika, možemo mi ovde da se žalimo, da se grdimo međusobno. Ja sam doživjela od komšije da me kritikuje što sam zalila 10 ruža. Pazite, ja imam 10 ruža u dvorištu koje sam posadila, moram da ih zalijem. A ja, nije prošao da vidi kako se zalivaju maline. Ljudi žive od toga, nemam ja ništa protiv. Ali platite ljudi vodu. Svud se u svetu voda plaća. Ja sam seljanka iz sela Gračaca kod Vrnjačke banje. U mom imamo vodovod isto, možda 40-50 godina. Mi vodu plaćamo. Ima komisija koja prođe pa vidi da li vi zalivate baštu, a komšija nema ni za piće. Znači, ne može tako. Imate neki maksimum koji možete u toku leta da potrošite. Ja sam tu, trenutno boravim tu u vikendicu, ja više sam tu nego u Ivenjici. Problem datira, kako ja znam ovde godinama, dolazio sam tu i ranije, znači odavde sam, datira 10-15 godina. E sad, to je kulminiralo pre 2 godine kad je neko odsekao cev, vjerojatno neko pukao film, više nema vode godinama, odsekao cev. Nešto tad počelo da se rešava, međutim na tome je stalo, ništa dalje ne dešava, vode nema, ja vode nema od 5. augusta uopšte. Jeste li se žalili nekome, razgovarali s nekim? Žalili smo komunalnog inspektora Ivenjice, on je rekao da to nije njegov problem, voda je mesne zajednice, to nije njegov problem. Pitali smo, ja sam pitao predsjednika opštine neformalno, ne direktno ga žali, da li istina, pošto svi koji se kače na glavni vod kažu da je on rekao, on je čovjek rekao da on to nije odobrio, da li jeste ili nije, ne ulazim u to, on kaže da nije. Ovaj problem će morati da se reši, jer će situacija postati problematičnija, upravo zbog predstojećeg zimskog perioda.